Radmila Vasić, izvolite. Što se tiče besplatnih udžbenika, besplatnih vrtića, besplatne rekreacije za treće i svako naredno dete u porodici sa troje i više dece, to pozdravljam. To je inače program Srpskog pokreta Dveri. Tradicionalne porodične vrednosti promovišemo punih 10 godina. 10 godina se borimo, a posebno poslednjih nekoliko godina, protiv agresivne LGBT ideologije i uništavanja porodice. I ovo ću pozdraviti. U svakom slučaju, drago mi je da su i delovi programa Srpskog pokreta Dveri primenjeni makar sada u Beogradu. Obzirom da je tu sekretar za obrazovanje, ja ću iskoristiti priliku i pitati kako ćete rešiti problem duplih udžbenika za socijalno ugrožene kategorije. Već sam na početku sednice rekla da je grad Beograd doneo odluku da će sva deca na teritoriji grada Beograda iz osnovne i srednje škole dobiti besplatne učenike, a Ministarstvo prosvete ima svoju odluku. Pa sačekajte kolega da završim. Ne mogu. O čemu pričate? Šta je vama, čoveče? Molim vas da mi malo vratite vreme. Kako nema? Bar mi jedan minut produžite zbog ovih. Da se vratimo na temu i besplatne udžbenike koje pozdravljam, besplatne vrtiće i tako dalje i tradicionalne porodične vrednosti, protiv sam agresivne LGBT ideologije, pošto se kolega buni. Samo da se vratim na pitanje koje želim da postavim gradskom sekretaru za obrazovanje. Znači, imamo odluku Skupštine grada, imamo odluku Ministarstva prosvete. Socijalno ugrožene kategorije dece će dobiti duple udžbenike. Ja vas molim da to rešite, obzirom da imam odgovor da to do sada nije bilo rešeno, ja vas molim da to rešite i nema potrebe da se troši novac iz budžeta za tako nešto, tako da u svakom slučaju da, vi možete u dogovoru sa direktorima škola da rešite taj problem, da ne bude, to ću podržati, u suprotnom ću stvarno, neću štediti da vas kritikujem. Ono što me posebno brine, a trebalo bi o tome za naredni period da vodite računa, prvo je zašto niste preduzeli sve mere da ne dođe do utapanja dvojice dečaka na Adi. Više puta se to dešavalo. Mogli ste to drugačije da rešite, ali neću dobro. Neću vas pustiti da dalje govorite, zato što stvarno ovo je van sa dnevnim redom. I još jedno pitanje, nemojte, nije baš tako. Moglo je da se spreči, već se je dešavalo na Adi. Već je bilo tih nesrećnih slučajeva i to su naša deca kojima mi možemo Gospodje, da brinemo na drugačiji način. Ne mogu stvarno da vas pustim dalje. Ko vam dobacuje? Još jedno pitanje. Ako je na konferenciji nakon događaja 3. maja rečeno da je sledećih 15 dana rizično, zašto ste doneli odluku da se deca vrate u školu, zašto niste izašli sa preventivnim i bezbednosnim merama? Toliko što se tiče te tačke dnevnog reda. Što se tiče odluke o označavanju ulica i trgova na teritoriji grada Beograda, između ostalog u prilogu 1, predviđa se ispisivanje ulica i trgova na teritoriji grada Beograda ćiriličnim i latiničnim pismom. Na taj način se dodatno degradira ćirilica kao značajno obeležje ovog naroda i države. Ponovo vi van dnevnog reda. Ovo je tačka dnevnog reda, predsedavajući 28, predlog odluke o označavanju ulica i trgova na teritoriji grada Beograda, ispratite sami svoj dnevni red. Ali opet vi protiv latinice. Nisam protiv latinice. Pozivam se na član 10 Ustava Republike Srbije, gde je predviđeno da u Republici Srbiji u službenoj upotrebi je srpski jezik i ćiriličko pismo. Gospođo Vasić, šajte vi na mesto. O službenoj upotrebi jezika i pisma, zaista, član nema svrhe. Molim vas, ovo je tačka dnevnog reda. Molim vas, upozorite ga da ne postupa po pravilima i po poslovniku. Nemojte da me prekidate. Statutom grada Beograda
Član 7a predviđeno je na teritoriji grada Beograda u službenoj upotrebi je srpski jezik i ćiriličko pismo. Ja pre svega tražim da ovu odluku povučete, da ispis bude isključivo na ćirilici, u suprotnom ću ovo prvi put tražiti da ta odluka koju ćete verovatno usvojiti, jer vi ništa ne slušate, čak ni dobronamerno, znači vi ćete prekršiti sopstveni statut, član 7a, gde stoji da može da bude isključivo na ćirilici. Poštujte svoje. Sekretar mi iza leđa, ne vidim je sada. Pa nije za obeležavanje. Mislim da pravna služba na ovo treba da prihvati i da ovo ispravi. I što se tiče poslednje... samo sekund, molim vas, imam još par minuta, drugo možete i da imate me častite minutom, pošto ste mi oduzeli. Tačka 26, odluka o komunalnom redu. Rekli ste da ćete u sklopu plana aktivnosti na poboljšanju javno-gradskog prevoza ugrađivati nove stubove koje će označavati stajališta javno-gradskog prevoza i ti stubovi će ovako izgledati. Ovo smo dobili juče na sastanku. Ja vam postavljam pitanje kako će ovi stubovi uopšte preživeti i opstati, koliko će nas sve to koštati, ali posebno čak i ne ulazim u cenu, znači skrećem pažnju da postoji verovatno bolje rešenje od ovoga. Ja mislim da oni neće dugo izdržati da budu na svakom stajalištu, da bude digitalno obeležavanje, tako da mislim da je ovo bilo potpuno pogrešno, mogli ste drugačije da to rešite. A sada se vraćam na ono što su danas više puta kolege pomenule, da li ćete ovim obezbediti ono čega se plaše. Evo, poslali su mi pismo iz udruženja studenata sa hendikepom, gde kažu od zamene sistema naplate Bus Plusa novim sistemom za plaćanje prevoza deo osoba sa hendikepom je ostao uskraćen za samostalno funkcionisanje prilikom korišćenja usluga gradskog prevoza. Ovde se ukazuje na to da će biti ugroženo funkcionisanje slepih i slabovidih osoba, ali i osoba koje ne čuju. Da li ste to rešili? Ako jeste, onda je to super. Evo, pozdravit ću ih i reći da ne brinu. Znači, to ste rešili. Sada rešite još ćirilicu i prihvatite ove amandmane i bit ću zahvalna. Latinicu, ne ćirilicu. Ćirilica je rešena, gospođo Vasić. Ćirilicu ćete da. Hvala. Gospodine Pajiću, povreda poslovnika. Ja sam zaista jedva čekao da se ovaj brodolom vaš protivustavni ovde završi. Prvo, u ovom trenutku ste vi ustav prekršili, a po poslovniku, ajmo... Koji član? Neka nađe gospođa, ja zaista nemam. Dostojanstvo skupštine. Da, za poslovnik, da. Za poslovnik povređeno je... To pitam, ne ustav. Povređeno je dostojanstvo skupštine samim tim što je sa ove govornice izvršena diskriminacija na osnovu seksualne pripadnosti. To je regulisano međunarodnim konvencijama koje smo mi kao država potpisali i toga treba i ovde da se pridržavamo. Mislim da je dužnost predsedavajućeg, pored toga i zamenika predsedavajućeg, kada predsedavajući nije tu, da takve kvalifikacije odmah prekine, zato što je to... Svaki put sam opomenuo, gospođu. Ne da opomenete, vi morate da krenete da izričite opomene ovde, zato što to opominjanje tako, vi morate zvanične opomene da izričite, da bi neko mogao na kraju kraja, kada insistira na tome, da bude malo udaljen. Malo bi odbornik ostalo u sali, kad bi odbornik, samo trenutak, čekajte sad, ne prekidajte više, ona ovde pegla pola sata. Znači, da bi odbornik u krajnjem slučaju mogao da bude uklonjen sa sednice. Ako imamo protivustavno delovanje sa ovde govornice, onda vi na to morate da reagujete. Hvala vam. Hvala vama. Da li želite da se iznesimo? Povreda poslovnika, izvolite. Koji član? A što se smete, gospođo Jovasić? Šta je smešno? Veoma sam ozbiljna.
Član 100 kaže o redu na sednici Skupštine stara se predsednik Skupštine. Vi ste predsedavajući dozvolili pre svega da mi se kolega odbornik direktno obraća. Inače treba da ukazuje na povredu poslovnika lično vama, jer vi kršite poslovnik, vi se starate o njemu. Ne, ja vi ste prekršili poslovnik. Da vi pre svega... Koleginice Vasić, neću vas pustiti da više govorite da kaznite, zato što nemate vremena. Trebalo da kaznite sebe, jer ne poštujete poslovnik Skupštine grada Beograda i trebali ste kolegu da opomenete da ne sme da mi se obraća direktno. Evo sad opominjam vas da nemate više vremena. Hvala. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.